Dobro večer, ja sam Vladimir Veljković, a vi na regionalnoj televiziji Pirota pratite politički magazin Oni kažu. Svakako događaj koji je obeležio ovu nedelju koja se završava je činjenica da je koalicija za Pirot početkom ove nedelje, tačnije u ponedeljak, što ste mogli da vidite i u okviru našeg redovnog informativnog programa, obeležila 15 godina od dolaska na vlast. Brojni gosti su bili na ovom prijemu koji je priređen zbog ovog događaja. Puno se pričalo i o svemu tome šta se sve uradilo tokom ovih 15 godina u našem gradu i kako grad izgleda drugačiji u odnosu na period pre toga. Ovo je samo jedna tema za razgovor sa vašim i mojim gostom. Ja pre svega želim dobrodošću u našem studiju Milanu Popoviću, jednom od osnivača koalicije za Pirot i naravno predsedniku gradske skupštine. Dobro večer i dobrodošću. Dobro večer. Kako je vam izgledalo ovih 15 godina? Brzo prošlo. Kako da kažem, kao 15 godina otprilike. Nekome to brže prođe, nekome sporije, ali mislim da vreme je teklo onako kako je teklo i sva dešavanja u toku toga vremena isto se i dešavala. Mnogo se toga uradilo, sad ako bi mi recimo postavili pitanje šta je sve to urađeno, ja verujte ne bi mogu ni da nabrojim jer treba to zapisivati, treba voditi računa. Sigurno da to postoji zapisano negde, ali ja nisam vodio računa o tome i kažem bitno je samo da se uradi nešto, da se odradi, da postignemo što veći cilj i mislim da smo u tome uspeli. E sad, narod je taj koji je i sudi i presuđuje i donosi odluke, pa će on sam da kaže koliko smo u tome uspeli. Ja lično mislim da jesmo. Celokupan tim koji je na čelu sa Vladanom Vasićem kao predstavnikom opštine, zatim gradonačelnikom, je to uradio i radi i dan danas. Mada danas, kažem, malo se vremena promenila, to nešto malo drugačije funkcioniše, ali sve u svemu je to i dan danas zadržano kao cilj. Ja kada sam razgovarao i na prijemu sa gradonačelnikom Vasićem, čini mi se da tih 15 godina možda najbolje opisuje jedna prosta činjenica da je Pirot tada bio opština, umeđu vremenu u okviru ovih 15 godina dobio i status grada. Normalno, mi smo taj zahtjev za status grada podneli Boga mi poodavno negde, ali to se čekalo. Najpre je bilo pitanje da li će to biti jedna izborna jedinica ili mora biti više izbornih jedinica. Nešto se u tom vremenu razgovaralo da to budu dve izborne jedinice, Tibara i Pazar. Ja lično mislim da je ovakav status kakav jeste jedna izborna jedinica mnogo bolje, mnogo praktičnije. Jer znate kako je, vremenom dođe do nekog revanšizma ili nekih sukoba, a što u ovome delu ne radite više, što u ovome manje i tako dalje. Zato mislim da je bolje ovaj način da bude jedna izborna jedinica i to se već pokazalo da je to tako. Znači to smo neko vreme čekali i kad se to promenilo sve došlo je kao mogućnost jedna izborna jedinica i na vladi Republike Srbije je to prihvaćeno i mi smo onda u tom trenutku postali grad. Mislim da je i Kikinda u tome trenutku postala grad i tako dalje. Sad vidim da su još neki gradovi formirani. Ako normalno stvaraju se uslovi, zašto da ne? Mislim, a razlike između opštine i grada je vrlo, vrlo mala. Ali bolje zvuče. Bolje zvuče, jeste jednostavno tako. U pozdravnom govoru, kada se obratio svim gostima, gradonačelnik Vasić posebno istakao kada je pominjao svoje saradnike, vas i gospodina Vidojka Panajotovića, s obzirom da ste vi praktično tokom ovih 15 godina pored njega bili tako neka konstanta. Da kažem, ajde, da je to i normalno, ja sa njim sam od samog osnivanja, zajedno smo krenuli u to sve i evo trajemo i danas, da kažem. Mislim da ti prvi trenuci kada smo to sve u to ulazili nisu baš bili jednostavni, nisu bili laki. Moram da priznam, ni mi sami nismo poznavali taj politički deo i način vođenja opština. Ipak je to, nije to firma, to je ipak neki život za celokupan grad. To se znači razlikuje. I dok se vremenski upoznamo sa svim tim zbivanjem, zakonom, sa ovim, sa onim, normalno da je trebalo neko vreme da prođe, a što je po meni možda najbitnije od svega toga je taj kontinuitet koji traje. Ja lično mislim da bez obzira sutra sigurno će se promeniti nekada nešto i kad tad, kogod da dođe umjesto nas ili poslije nas neko ko dođe, moći će i morat će
da prođe kroz neko vreme, da to vreme mu pomogne sam po sebi, da se oni upoznaju, da se vidi način kako to sve funkcioniše. A to je negde vreme od godinu i po do dve dana. Znači, jedno vreme od 4 godine, koliko traje mandat, po meni je praktično i nedovoljno za rešavanje svega ovoga. Znači, onaj ko startuje sada, ima godinu i po dve dana da se upoznava, da uđe u sistem, pa onda 2 godine, za 2 godine mislim da ne može mnogo toga da se uradi. To svi pokazali kod nas, već naredne 4 godine je sve bolje i bolje išlo i u 3. mandatu je bilo još to bolje, još više smo pružili i tako dalje, ali to je zato što smo već ušli u taj sistem, videli kako to sve funkcioniše i normalno da je posle išlo lakše. Brojne vlade su promenjene tokom ovih 15 godina, te 2003. U vladi je vodeću reč imala Demokratska stranka, potom je to bio DSS sa Vojislavom Koštunicom kada je napravljena ta druga koaliciona vlada DSS-a, G17 plus je tu bio, potom ponovo Demokratska stranka, sada od 2012. SNS praktično imate neke najvažnije funkcije. Koliko je to jednoj lokalnoj koaliciji, kakva je koalicija za Pirot, otežavalo, olakšavalo posao i koliko je bilo potrebno i napora da vas ti ljudi shvate poprilično ozbiljno i da shvate da u ovom gradu ipak nisu te neke političke relacije kao u ostatku Srbije? Da, mislim da svaka organizacija pa i grupe građana koje dođu na vlast, vlast koja, ili partija koja je na vlasti ili većina partija koje su na vlasti teže da pridobiju tu istu organizaciju koja je dobila, znači tu grupu građana. Čak ja mislim da i lakše prolaze u nekim zahtjevima grupe građana i oni koji su na vlasti tako oblikovani, nego da su iz partije neke, jer znate kako u nedostatku sredstava uvijek ih nema i onda kad se negdje obratite gore vrhu i tražite neka sredstva za nešto, oni kažu da dobro, vi možete da sačekate i vi sad kao partijski radnik njihov, vi morate da slušate i tako dalje. Što za ovako za nas to nije značilo, nismo morali to da se tako ponašamo i svi su težili da nam pomognu, da nam dokažu da bi možda bilo dobro da priđemo njima i tako dalje. To je kod svih bilo, pa sad je isto i kod SNS i kod Demokrata i ne znam ja koji su sve bili i vjerojatno će to tako biti i u budućnosti. Ja mislim da je to sve u nedostatku jednog sistema u ovoj našoj državi gdje bi trebalo unaprijed znati se šta u toku ove godine, šta u toku narednih godina, ko šta ima pravo, ko šta nema pravo, kolika se sredstva dobijaju iz države, po kom osnovu i tako dalje i tako dalje. Mislim, taj ovdje sistem to ne funkcioniše tako, ovdje je maltene od danas do sutra. Ako nešto se sitno pogreši ili tako dalje, odnosno tu kazne, transferi, u stvari cilj je sve da se što više, da se što manje para da, a kad je pitanje povraćaj sredstava od Republike prema opštinama. Mi lično smo ovdje shvatili to još odavno i orijentisali smo se lokalno, a sa mogućnošću da doprinesemo što je moguće više sa našim kontaktima, sa našim mogućnostima gore u vrhu države. Mislim da smo do sada u tome uspevali. Sada kada pričamo o tih 15 godina, bilo je i teških trenutaka, bilo je i lepih, naravno, otvoreni su brojni objekti. Ko je neki bio, prema nekom vašem mišljenju, ključni moment kada ste stekli poverenje Piroćanaca da evo sada već u kontinuitetu trajete na vlasti? A to pitanje se već, da kažem, više vremena, duže vremena se provlači i kako i na koji način je, koja je to formula bila vezana za te uspehe. Ja bih možda rekao da kad je bila Halakej, mi smo dobili tu ta sredstva i to smo odradili na vreme, bez ikakvih grešaka, prema onim pravilima Evropske unije. I tu su oni u nama prepoznali kao partnere koji mogu da završavaju sve ostale projekte, ako normalno, ako budemo se kandidovali i ako nam daju. Imali smo u jednom trenutku, još kad je bila Kalanovićka ministarka, da smo imali jedan sastanak, mislim da je bio u Zaječaru, i onda svi projekti težili su svi iz Evropske unije da Pirotu daju. I onda su oni se bunili, svi ljudi okolo,
što samo Pirot, i ona je to na jedan način objašnjavala, Pirot je stekao to poverenje godinama i svim tim projektima koje je konkurisao i radio i bez ekvi problema je to završavao, što u drugim opštinama recimo nije se dešavalo. Bilo je pitanje u Babušnici kad su neke stvari nisu završili i onda su im ta sredstva propala, pa su onda to druge opštine delile. Znači, i onaj koji daje pare, on gleda u šta ulaže i kad uloži da mu se to stvarno odradi kako treba po njihovom zahtevu koji oni žele. Sada kad pričamo o ovih 15 godina, budžet prve opštine pa sada i grada nikad nije bio u blokadi, javno preduzeće su funkcionisala poprilično normalno, što zaista predstavlja iznenađenje ako vidimo šta je sve dešavalo unutar Srbije i neki mnogo veći gradovi, ajde da kažem, uslovno na karti mapi značajniji, moćniji u odnosu na Pirot, idemo samo do Niša, na primjer. Konkretan primjer šta se sve dešavalo, a da ne pominjemo Kragujevac i sve ostalo. Kako ste uspevali to, dakle, da taj neki budžet uspete da sačuvate, da funkcioniše normalno i da se ne dešava situacija koja se dešavala u ovim drugim gradovima? Pa gledajte, postoji ono narodno, kaže, jorgan koliki je dugačak, sa toliko treba se i pokrijemo. Inače, da ga razvučemo, sigurno da ne možemo. E to se dešavalo u tim baš gradovima. Planira se nerealni budžet, sredstava nema, a stvaraju se mogućnosti. A sad vi tim javnim preduzećama, ustanovama i tako dalje, dajte mogućnost da nešto više dobiju od realnog, recimo, 100 dinara, vi ste mu dali 150 dinara. Ali sredstava nema. A on troši 150 dinara, jel? Troši 150 dinara, kad treba se plati, za 50 dinara nema para. Znači, to je ta razlika. Mi to nikada nismo radili, niti sad radimo. Znači, kreiramo budžet realno, prema onim mogućnostima koje mi mislimo da možemo da izađemo na kraj godine i čak sa nekom malom rezervom, sa nekom malom zadrškom da bi bili sigurni da ćemo to sve sprovesti. Znači, to je suština toga. Znači, o tome vodimo strogo, strogo računa. Mi možemo sada damo neke silne milijone recimo Domu kulture i on tamo nešto se razmeće, ali ih nema odakle da ih plati. Jer mi ih na papiru damo, ali on nema odakle. I tu se sad stvori taj dug prema nekom dobavljaču, izvođaču ili ne znam prema kome i normalno to neko mora da plati. Pošto su oni u sastavu opštine, korisnici budžeta, znači opština opet mora da plati. To se desilo u Nišu, to se desilo u mnogim tim gradovima. Videli ste kad je u Nišu od ne znam koliko budžeta za 50% i možda i čak i od 50% više skinut, kao nerealan, znači nabačen samo dajk da pokažemo da imamo velike mogućnosti, da mi sad raspolažemo sa ogromnim sredstvima, a u stvari ih nemaš. Niti na vidiku ih ima. To se dešava, a to je jedna velika greška kod tih koji tako planiraju. Sada postoji ona dodatna sredstva koja predstavljaju dodatak za budžet, to je pre svega preko projekata. Mi smo jutro u našem jutarnjem programu imali uključenje i predstavnika lokalne kancelarije za ekonomski razvoj. Mogli smo da čujemo jedan interesantan podatak da je samo iz prekograničnih fondova praktično u poslednjih 10 godina u Pirot se slilo negde oko 10 miliona evra, što je jako, jako ozbiljna cifra. Promenile su se i s obzirom da ste vi sarađivali tu pre svega sa partnerima iz Bugarske i u Bugarskoj se dosta toga promenilo za tih 15 godina. Kako da ne, pogotovo ovo je sa partnerima s kojima mi sarađujemo, a to je Montana s kojim najčešće sarađujemo i kod njih, kad odete možda vidite tu veliku promenu. Međutim, kod njih ti fondovi koje oni koriste drugi fondovi, ne samo ovi sa nama koji su. Sa nama to su neki fondovi, da kažem, ajde malo kraći, manji, tako da. Međutim, oni imaju veće mogućnosti u drugim fondovima, gde recimo može od jedan puta dobiju 15 miliona evra, 20 miliona evra za neke radove i tako dalje, što mi još nismo u tom statusu i normalno ne možemo to da dobijemo. Ali i ovo što, ove mogućnosti koje su nam dozvoljene i date, ja mislim da smo ih maksimalno iskoristili. Mislim da smo mi i lideri u Srbiji po tim projektima prekograničnim. To mislim da je i gradonačelnik na tom skupu rekao. I to je jako dobro. Znači, konkurišemo, pravimo dobre projekte. Ono što napravimo, napravimo dobre projekte, konkurišemo i obično to prođe. Recimo, dešavalo se od 6 konkurisanih projekata, 5 prođu i tako dalje. A
toliko drugih nije bilo. Ili nedovoljno imaju znanje u oblasti toj. Mi moram da priznam da smo dosta koristili znanje ove bugarske montane koji su već bili u toku i tako dalje. I dan danas koristimo i tu saradnju poštujemo i na taj način eto ostvarujemo ta da kažemo to su 10 miliona, to je jedan ceo budžet ostvarili do sada. Mada moram da priznam da kada sam bio u Montani i razgovarao sa njihovim predstavnicima, sa zamjenikom gradonačelnika i gradonačelnikom i oni imaju onu priču iz Srbije, ma sve ode u Sofiju, kao što mi sve kažemo sve ode u Beograd, oni kažu sve ode u Sofiju i u Plovdiv. Pa zar to nije istina? Istina je to, sigurno. To naš običan građanin to ne može da primeti, sigurno. Ali i građanin to vidi. Što kažu, Beograd se gradi i tako da o njoj priče. Ima toga, te istine. Dobro, ali to je i naš glavni grad. Mi ne možemo sada kukamo zbog toga. Nema, snalazimo se u toj situaciji u kakvoj jesmo. Da poboljšamo stanje onako koliko je moguće. Inače, sada mi gledamo i da kukamo na tim koliko je Beograd uzeo, šta je uzeo. To mi ne možemo. Niti je to dobro da tako radimo. U ovih 15 godina stalno se priča, ja mislim da su svi predsjednici vlada do sada pričali da će se u njihovom mandatu završiti koridor 10 koji prolazi kroz našu opštinu. Očekujete li da se u ovom mandatu vaše lokalne samouprave to završi? Uopšte ništa ne očekujem. Jer od toga sami ste rekli, od toga koliko je puta tih datuma bilo, biće ove godine, biće u septembru, oktobru, novembru, ne znam nija, i evo, dogurali smo do ovde još uvek ništa. Znači, već sad ulazimo u 2019. godinu, pitanje je koliko još, mi ne znamo ni koliko još toga treba se završiti, nas niko ne obaveštava, mada ljudi misle da mi to znamo i tako dalje. Niti nas neko obaveštava, ni o promenama čak u koridoru, kad se trase menjaju. Izvinjam se. Ni to nas neko ne obaveštava. U startu je to bilo nekih obaveštenja, pa ajde malo ćemo promeniti, pa nam kažu. Sad uopšte. Kada pričamo o tom nekom ambijentu u Pirotu, za ovih 15 godina zaista dosta se promenilo. Imali smo, čini mi se, i primere dobre, primere loše privatizacije. Verovatno jedan od najboljih primera privatizacije u Srbiji je Michelin Tiger Tires koji posluje u našem gradu, ali smo imali poprilično negativno iskustvo sa druge strane sa 1. maja. Kako ste vi gledali na sve to u ovih 15 godina, s obzirom da sećamo se da su se i brojni radnici obraćali i lokalnim samoupravi za pomoć. Koliko ste bili u mogućnosti da pomognete ljudima i kako ste generalno zadovoljni, na primjer, sada saradnjom koju imate sa Tiger Tiresom? Mi smo uvijek bili u saradnji sa Tigrom Tires i pokušavali da uđemo i da pomognemo Tiger Tiresu, pogotovo kad je u pitanju autoput i ono, alternativa ona je koja je prošla, znači sa njima smo se dogovarali, sa njima smo sve to raspravljali, jer je nam u interesu, a interesu i Tiger Tires. Tiger Tires je, znamo sve, jedna vrlo ozbiljna firma, da ne govorimo šta znači za Pirot, znači mnogo. Sad imate ove druge, 1. maj i tako dalje. Nama niko nije verao da tu mi ne možemo ništa da pomognemo. Da je ta država koja to odlučuje, da li će ići u privatizaciju, neće ići u privatizaciju, šta će biti sa radnicima i tako dalje, tako dalje. To nama niko nije verovao, a i dan danas se ne veruje. Možda se taj 1. maj mogu rešiti mnogo ranije i na drugi način. Možda je to neko mogao odavde iz Srbije da reguliše, da primi. Ali svi naši neki zahtevi ili uputi da kao mogućnost da se to reši, bili su odbačeni. Vaše to nije, vi nemate sa tim da se bavite, to je država ta koja reguliše i to i to, i prema tome, i onda kad dobiješ takve odgovore na sve to, onda su vezane ruke i ne možeš ništa. Međutim, vrlo je teško ljudima objasniti da je to tako, a jeste to tako. Ja znam kad je bio Dinkić ministar, još on je dao 1. maju 2 godine za plate i tako, kao pomoć i tako dalje. Šta je doživio? Doživio je da kad se to sve razbumbalo, uva i tako dalje. To nije dobro. Znači, nepoznavanje je jedno. Postoje oni koji dolaze na vlast da bi došli, oni idu protiv onih što su prethodno bili. Niko ne uzima sad javno ono što je dobro iz prethodnog dela. Već nešto kao menja, a to smo svedoci mnogih stvari koje su još iz socijalističkog vremena bili dobre, pa su odbačene kao negativne. E sad se polako vraćaju na neka vrata, ulaze, jer se pokazalo da je to možda sistemski dobro.
Kada je u pitanju skupštinski život u ovih proteklih 15 godina, vi ste 15 godina već na čelu gradske skupštine, nekada ste imali brojniju opoziciju, nekada manju, danas 7 odbornika, čini mi se, predstavlja opoziciju u gradskom parlamentu. Nekada je većina bila i tesna u pojedinim trenucima. Kako je vam izgledao taj skupštinski život u ovih 15 godina? A sami ste rekli, nekada tesno, nekada široko, A, to je jedna, da kažem, večita borba, večita neizvesnost, bez obzira što vi imate možda u jednom trenutku jednu lagodnu većinu i mislite da kad je najlakše, ne, naprotiv, možda je onda teže nego kad znate da nemate tu većinu. I imate i sad situaciju na zadnjoj skupštini koju smo bili, pa imamo tu većinu, ali nismo imali u rebalansu i tako dalje, ili u nekom glasanju i tako dalje, što sigurno treba imati jednu većinu koja je stabilna, a ostalo sve o tom potom. Da. Vidjet ćemo. Da se okrenemo i onome što nas očekuje. Dakle, prošle nedelje održana je sednica gradskog parlamenta. Uskoro nas očekuje i praktično ono što se naziva najvažnijom sednicom parlamenta tokom jedne skupštinske godine, to je zapravo rasprava o budžetu. Je li budžet spreman već? Budžet je spreman, danas se to umnožava i mislim da će danas već negde oko 12-1 sat da krene prema odbornici i vama ovde u novinarima, televizijama, i tako da se i vi upoznate, jer i vi treba da postavljate odgovarajuće pitanja. Tako da će u toku dana, današnjega i sutrašnjega, svi odbornici dobiti materijale, imati vremena da se upoznaju, tako da ćemo 14. ako Bog da, negdje, mislim, sa početkom u 10 časova, početi sa radom sednice i mislim da će to biti možda samo jedina tačka ovaj put, što je malo neobičajno, ali zašto da ne, jer ipak je to zaslužuje posebnu pažnju, to je budžet, to je jedan vrhni dokument, da kažem tako, koji zaslužuje posebnu pažnju i da bude kao jedna tačka dnevnog reda. A možda, ne znam, umeđu vremenu, ako neko nešto dostavi ili tako zatraži za dopunu, o tom vidjet ćemo. Ali je dovoljno sasvim i ovo. Mislim da je on sve skockano kako treba. E sad, sve želje, Bože moj, ne može se svima udovoljiti. To je normalno. Vidjet ćemo koji su zahtjevi, prohtjevi, koje su kritike, koje su loše osobine budžeta, mane, dobre strane i tako dalje. To ćemo tek da vidimo na samoj sednici Skupštine. Ono što pre svega interesuje ljude kada se pominje budžet, kakve će biti one dažbine koje imamo svi mi kada dođemo kući, pa kada krenu da stižu računi, kako će to izgledati u našem gradu? Hoće li biti nekih promjena? To su vrlo, vrlo male neke promjene u odnosu na inflaciju, u odnosu na ovo sve, u odnosu na gori, u odnosu na struju, u odnosu na 300 čuda koje narod i vidi i ne vidi, gde svakodnevno maltene rastu. Tako da će, a za razliku od toga, u budžetu će to biti, ne samo u budžetu, nego u delovima budžeta će to biti vrlo malo, pa čak je ovaj budžet nešto niži u odnosu na prethodnu godinu, a to je koja su sredstva iz prekogranične saradnje koja su bila prošle u ovoj godini, sad još uvijek ne mogu se obračunavati za narednu godinu i tako dalje. Znači, on će biti nešto niži, ali će biti opet isto i razvojni i potrošački i svakakav, znači, kao i prethodni godina, znači sve koje, gde i moguće nešto da zatvorimo, zatvarat ćemo, a postoje to i rebalans i zavisi od punjenja budžeta. Mi uvijek svi polazimo od toga kako da trošimo, ali nikako da kažemo kako da ga malo ponapunimo, pa da imamo šta da trošimo. E, to je možda najveća stavka u budžetu, kako naći model da ga još dopunimo. A to bi za ove naše radnike, saradnike, pomoćnike, ovakve, nakve, trebalo da bude glavna stvar. Kako doneti još sredstava da bi ta sredstva se mogli iskoristiti kod nas. Kada ste pre 15 godina preuzeli vlast, krenuli ste pre svega sa radovima iz centra, znamo sada kako izgledaju oba gradska trga,
da su drastično promijenjene u odnosu na njihov raniji izgled, sređivali te neke stvari koje se nalaze u centru grada da bi polako išli ka periferiji. Šta je ono što je ostalo posle ovih 15 godina, na šta treba obratiti pažnju u budućnosti u gradu? Pa mislim da je evo sad i kreće ta energetska efikasnost, a ona ujedno i čini jednu novinu, a to je fasade, izgled fasada. Vidimo kakav je centar, na šta liči te zgrade oronule i normalno je godinama to nije to rađeno ništa. Pa tako je, normalno. I sad normalno uz saradnju stanara i jedan deo iz budžeta, ima tu već projekti kako se to rade, prave se projekti gdje ćemo ići u tu energetsku prvo efikasnost da bi i stanari dobili nešto, a to je toplota koju bi možda manje plaćali, tako da jer neće biti tolike potrošnje, a i sam izgled u gradu, možda zamislite sad jedna zgrada kad dobije novo ruho, kako će lepo to da izgleda i sa ovim trgom kakav je sad i tako dalje, znači bit će još jedna lepša slika, a to svi tome težimo, ili tako. To je to jedno što je sad novo koje želimo. Inače ide sve ovo ostalo, asfaltiranje ulica u selima, u gradu i ono gde god možemo nešto da uradimo, uradit ćemo. Ide promjena kanalizacijenih cevi, ide promjena azbestnih cevi gde to nije završeno i tako dalje. Komunalac radi svoj deo posla, kosi, sadi cveće i tako dalje. Znači ono sve što je rađeno do sada radit će se možda i više nego što je do sad bilo. I direktor vodovoda, ali i gradonačelnik Vasić veoma često ističu da bi nova fabrika za preradu otpadnih voda drastično poboljšala neške sisteme. Kvalitet vode u Nišavi, što je vrlo bitno. Mi taj sistem nemamo i mislim da je to bitno da izgradimo. Izgradit ćemo ga sigurno, kad smo govorili o deponiji sanitarnoj, da ćemo izgraditi, pa smo izgradili i sad se pokazalo kao jedna prava stvar. Isto ćemo izgraditi taj prečistač otpadnih voda. Treba vremena i malo para, pa ćemo sve uraditi. Kad već pričamo o vodama, moram i to da vas pitam, situacija na Kiju. Novi Piroćanac je nerviralo sve ono što se dešava sa radovima na Kiju. Vi ste sa nekim institucijama republičkim bolje sarađivali, sa nekim nešto slabije. Kako ste vi zadovoljni kako je to proteklo? Vi ste kako radovi, kad se pojave radovi, kako se završavaju i koliko. Pa sad tu postoji, da kažem, i neke mogućnosti koje se možda mogle raditi bolje i brže i tako dalje, a neke su tražile vreme. Recimo, vodostaj u jednom trenutku Niša je bio malo veći i to se čekalo da on padne i tako dalje. Zatim, hidroelektrana koja svoj režim rada teško usaglašava sa izvođačem i tako. Znači, i postojile nekih i objektivnih i subjektivnih okolnosti. Pa i bilo je malo i nemara kod toga, pa zatim investitor, to su Srbija vode i tako dalje, dok se oni, jednostavno da kažem, dok se nakane, dok ovo, dok ono, dok krenu, vreme čini svoje i to tako iz tog razloga se, mi smo intervenisali to mnogo puta, jer je to u nadležnosti Srbija voda, kod nas je sve to podeljeno, sve prvi red, drugi red, ne znam ja šta je to. To je tako. Ono što nas očekuje na kraju godine, sigurno je da ovo neće biti jedina sednica, s obzirom da svi znamo da grad obeležava svoj dan 28. Tada su obično dve sednice, jedna radna, druga svečana. Pa dobro, mi kažemo da su dve sednice, u stvari to je dva u jedan, jedna je sednica, ali te svečane stvari... Sa radnim i svečanim delom. Da, sa radnim i svečanim delom. Pored ove sad 14. bit će i 28. Mi je zovemo svečana sednica, ona će biti radna gdje će biti program i planovi javnih preduzeća i ustanova, tako da ćemo i to imati priliku da odradimo, da bi oni već u narednoj godini mogli da se, oni se sad uklapaju sa budžetom, znači po donošenju budžeta, ali da bi mogli da sprovode sve svoje aktivnosti već od 1. januara pa nadalje. Kada pričamo o tome, pričali smo o javnim preduzećima da za sada dobro rade, ali bilo je nekih transformacija. Koliko je to uticalo na neku vašu i odlučivanje u gradu? Znamo da ste, kada ste preuzeli vlast, bio je fond za
građevinski fond za izgradnju, pa je bila direkcija poslije toga. Mislim, to je jedno preuzeće, pa spajanje sa JUP-om, pa razne rekonstrukcije po nekim zakonima. Koliko je to menjalo neke vaše planove i pa suštinski može se reći nije to mnogo promenilo, ali zakon, možda još neki zakon. Puno zakona je promenjeno u 15 godina, to ću da kažem. Ko zna koliko će se puta i promeniti. Imate situacije gdje kaže domovi zdravlja pripadaju opštinama, treba da pređe opštinu, pa sad kaže puj pike ne važi, pripadaju, vraćaju se nazad i tako da. Mislim, ja više ne znam šta će kome padne na pamet gore u vrhu pa da nam nešto servira novo. Tako isto i za ovo. Zvala se fond, pa se zove direkcija, pa sad nije ovo, nego ono, sad radi ovako, pa radi onako. U suštinski sve je isto. Sve je isto. Nima tu neki posebni promjena. Odnosno, direkcija radi sad samo za sebe, pravi projekte, onoliko koliko napravi, koliko zaradi iz toga svega, koliko se plati i to je jedna čista računica. I ranije na neki način bilo to tako. Da će biti u budućnosti, sva ostala javna preduzeća, da kažem, su stabilna preduzeća, nešto još ima ako to plane, to su zatečeni neki i dugovi, nadam se da će ona da ispliva, da to sve, to su neke rezerve koje su ranije korišćene, mazuta i tako dalje, nije bilo mogućnosti da se vrati, oni to bolje znaju nego ja, ali znači sva ostala javna preduzeća su vrlo stabilna i treba ih, kako god znamo i umemo, da ih zadržimo da ostanu kao tako. Pominjemo tih 15 godina, bilo je određenih turbulencija i među opštinama, pretpostavljeno se i naši gledalci sećaju šta sve dešavalo, na primjer, sa regionalnom gradskom deponijom koju ste sada pomenuli kao primjer dobrog poslovanja. Međutim, bilo je određenih nesuglasica kada je Pirot trebalo da ima tu neku ključnu reč oko imenovanja direktora. Kakva je sada situacija kada pričamo o tim nekim odnosima između grada Pirota i ostale tri opštine? Pa moram da kažem daleko bolja nego što je bila. Mislim, mi smo prošli kroz tu fazu, nama je nametnutno. Mi smo ukazivali na te sve mogućnosti koje se mogu desiti oko funkcionisanja te deponije, ali Evropska unija i svi ostali to su htjeli da bude međuopštinsko, regionalno i tako dalje. Pa tu teško se dogovaramo. Mi to, možda zamislite recimo bilo koju odluku donosi skupština Pirota, pa sve ostale skupštine isto tako donose, znači i Babušnice, i Palanka, i Dimitrovac, i tako dalje. Sad jedna održava skupštinu u januaru, druga održava u februaru, treća u martu, a neka odluka treba se sprovede. To je vrlo teško usaglasiti i mi smo upravo to težili da promenimo i o tome smo uspjeli. Sad je kod promjena cena, programa, planova i tako dalje, neke budućnosti, to je nešto zajedničko, sve ostalo donosi grad Pirot, sve odluke, normalno sa nadzornim odborom, gdje i svi članovi iz svih opština postoje članovi nadzornog odbora i to usaglašava se, da kažem tako, i sad to teče na neki način. E sad, uvijek postoji nekih sitnica, nekih viđenja drugačije i tako dalje, ali sve, da kažem jednostavno, mnogo, mnogo je bolje u odnosu na ono što je bilo. Tokom ove nedelje predstavnici i grada Pirota, Vidojko Panajotović kao zamjenik gradonačelnika, susreo se sa Zoranom Mihajlović, tu su bili i načelnici Pirotskog okruga, zatim i predstavnici tri opštine. Najveća saradnja koja bi mogla da ima, čini mi se, po pitanju putne infrastrukture. Može li se poboljšati? S obzirom da Piroćanci koji, ne znam, putuju, na primjer, ka Babušnici ili zbog posla ili obrnuto, znaju da je put u poprilično lošem stanju i da zapravo tu treba najviše insistirati. Može li se tu nekako pojačati saradnje? Može, sigurno. Mi imamo neka obećanja koja su već traju tokom maltene cele ove godine i još do sad se ništa nije uradilo. Imali smo obećanja prema Visoku gore, to je regionalni put, zatim to što spominjete prema Babušnici, ima još takvih delova puta gdje bi trebalo oni da odrade ili ono što su koristili sa kamionima za dopremanje raznog materijala i ove lokalne puteve su razbili i tako dalje. Međutim, to još uvijek od toga nema ništa. Kad će to da bude, ja ne bih mogao da vam kažem, jer trebalo biti do sad i urađeno. Ja znam da u Jovanovcu, tamo gde je nadvožnjak, taj deo što nije završen, pa kroz Jovanovac, pa kroz Stranjanu, to se sve koristilo i raskopalo i svakako to su obećali da će odrade. Da li će nešto odraditi, ja u ovom trenutku nisam siguran.
ispostavit će se opet da iz opštinskih sredstava moramo nešto završimo, ako oni to ne uradi. A za kraj želim da vas pitam, nismo pomenuli, ali bili ste jedina lokalna vlast u nekoj od lokalnih samouprava koja je imala petogodišnji mandat. S obzirom da izbori su bili, ako se ne varam, vanredni 2003. godine, pa je posle toga produženo zbog promene ustava do 2008. godine. Gurali ste sve mandate u punom, dakle, ono, 4 godine, u punom obimu. Kako vidite li uskoro izbore u Srbiji, da se sprema neka lokalna samouprava ili što naprosto radi? Pa mislim da izbori u lokalu bi trebali tek da se održavaju 2020. godine, ako ne dođe do nekih ustavnih promjena, mada ne vidim da je neka najava ili bilo šta vezano za izbore za lokal, možda se desi nešto u parlamentu gore, da se parlamentarni izbori... Koliko kad su izbori na republičkom nivou, utiče to na neki rad u lokalnom samoupravu? Pa mislim da nije dobro da budu spojeni. Mi smo prošli put imali i republičke, i predsjedničke, i lokalne, i ne znam ja koje sve izbore. I sam građanin, pođite o sebe, pa možete sami da zaključite, uzmete ona tri listića pa i gledate, ne znate koji zašta služi, jedan crven, žut, zelen, ne znam, nije tamo papagaji nekakvi. Mislim da je dobro i da se zna unapred. Te i te godine su lokalni izbori. Te i te godine su parlamentarni izbori. I tako, te i te godine su predsjednički izbori. To, recimo, u Bugarskoj se zna. Od danas pa do tamo, ne znam koje godine, je sve predviđeno. Satnica, dan, sve kompletno. Kod nas, to nekako, ne znam nija, kako, kome, šta, prohte se, padne na pamet, ajde, malo ćemo da se igramo izbora koje košta, djavo i po da košta. To niko ne pita građana zašto je to tako, ali dešava se. Prema tome, ja u ovom trenutku ne znam da kažem da li će biti parlamentarni, da li će biti lokalni pre vremena, mada vidim neko mogućnost da to budu parlamentarni pre roka, jer je to lakše moguće, a za lokalne treba se stvari uslovi neke posebni da bi bili vanredni, pa i promjena nekada je bili redovni. Bore Popović, hvala što ste ovog puta izdvojili vreme za gledalce televizije Pirata. Hvala i vama. Poštovani gledalci, bilo ovo još jedno izdanje emisije Oni kažu. Vaš i moj gost večeras bio je predsjednik gradskog parlamenta i osnivač koalicije za Pirot Milan Popović. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, ja vas pozdravljam i naravno pozivam vas da ostanete i dalje sa nama. Prijetno.